jednostavno ceo svet je u nekom velikom previranju, svi očekuju šta će se tu dogoditi. Evo, mi smo, nas dvojica smo pričali malo pre, meni je bilo zanimljivo, mislim da čuješ od običnog sveta tamo od ljudi, ja kao neko ko je, da kažem, poštovalac Putinovog lika i dela, sam bio iznenađen da on nije baš toliko mnogo popularan kao što mi mislimo ovde u Srbiji. Naročito poslednjih meseci prično mu je ugled oborio ovo sa Kurskom i ovo sve što se događalo. Znaš, velike su afere bile u Ministarstvu odbrane, ogromne svote novca su proneverene. Znači, tu je uhapšeno po moje nekoj računici 8 zamenika Šojgovih. Ona jedna na najveću sramotu Ruskoj pobegla u Pariz sa parama, što je depresivno za jednu zemlju koja je u ratu, da, mislim, finansijska, da kažem, žena koja je zadužena financije u Ministarstvu odbrane pobegne sa novcem, mislim, i tako dalje, u toku rata. Tako da je Putinu rejting, on još uvek ima visok rejting, ali nije to baš onako ko što mi to zamišljamo ovde u Srbiji, nego u stvari u suštini nema naslednika, mislim, trenutno. I tamo se dobro videlo, izbliza se dobro video taj sukob koji postoji između različitih linija rukovodstva, između linije koja je tvrde linije, koja želi jednostavno da završi taj rat u Ukrajini već jednom, da to stavi ad acta i da se posvete nečem drugome, jednoj liniji koja još uvek bi da pregovara nekako sa Zapadom, još uvek ima i neke svoje, da kažem, razloge zašto to rade. Ja mislim prvenstveno da su to neki trgovački razlozi, znači da su to neki razlozi u smislu novca, trgovine i tako dalje. Ali generalno je zanimljivo kad odeš sad u Moskvu, oni su potpuno izašli iz te zapadne matrice. Znaš, mislim, ti kad odeš tamo nekako potpuno si izašao iz sistema, prvo ove sve karte iz zapadne ne važe. Mada vidim juče da će viza ponovo da proradi na ruskom tržištu, jednostavno tamo gde su pare mora da idu, ali ne rade platne kartice, većina ovih mreža koje mi pratimo ovde u Srbiji, YouTube, ne znam, Twitter i tako dalje, ne rade praktično u Rusiji. Znači, Twitter kao radi, ali ne radi. Mislim, toliko je sporo i toliko se teško konektuješ da to je jako depresivno. Tako da suštinski, oni su se potpuno dekonektovali, znaš. Imaš jako malo menjačnica, nevjerovatno malo menjačnica. Mislim, mi smo uspeli nađemo samo dve u jednom baš širokom krugu od 10 km i bila je jedna smešna situacija. Pavić imao neke funte, od Bog te pita kad, mislim, i kaže, ajde da ove funte razmenimo, i onda smo otišli u menjačnicu i žena mrtva ladna vratila i rekla mi, funte ne menjam uopšte. Ta nas valuta uopšte ne interesuje. Znači, to je bilo baš onako zanimljivo. Možeš da menjaš ove druge valute bez ikakvih problema, ali nema nikakve navale, nema gužve uopšte, mislim. Prosto kao da nisu zainteresovani za te zapadne valute, znaš, to je, ima ogroman broj kineskih automobila na ulicama, to su neke marke za koje mi nikad nismo čuli, znaš, mislim, ja pola toga nisam ni zapamtio, znaš, baš lepi automobili, veliki, ovi klasični automobili, voze taksisti, voze ljudi, te neke automobile, upadljivo je mnogo manje zapadnih automobila na ulicama Moskve, tako da su oni... A električnih? Ja nisam vidio skoro ni jedan, pravo ti kažem, znaš, imaš nešto električnih autobusa, naravno saobraćaj u Moskvi kao i uvek funkcioniše savršeno, znači to funkcioniše, metro i autobusi funkcionišu tako da to je stvarno neverovatno, znači to stiže... Nikad nema gužve, ni u špicevima, stižu svaka dva minuta, tačno voze, vrlo su čisti, Moskva je inače neverovatno čista, mislim, neverovatno čistan grad. Ja mislim se opkladio, ja sam tražio pikavac po celoj Moskvi, nisam uspeo naći ni jedan za 8 dana. Ali evo ovo što ja sad, da se vratim na tu naše rusofilstvo, znači mi smo morali da idemo preko Dubaja za Moskvu, jer iz Beograda imaš samo jedan jedini let u toku dana za Moskvu. Toliko prijateljska zemlja, toliko, mislim, toliko priče o ljubavi, bratstvu i tako dalje, jedan let imaš u toku dana. Mogli bi da ima i 50 aviona, ali tako. I mi smo morali da idemo, pošto preko Istanbula nije bilo dovoljno karata za sve nas, falile su, mislim, dve karte, onda smo išli preko Dubaja, što je potpuno suludo, da ti ideš 3300 km Dubaja, ne 3000 nešto km od Dubaja do Moskve, a rastojanje Moskve i Beograda je 2000 nešto km. I putovali smo 24 sata, bukvalno. Preko Dubaja, znaš.
A to ti je dobar znak koliko smo prijatelji. Znaš, ako smo prijatelji, onda imamo neke avionske veze, jel tako? Znaš, tako da u suštini i mi smo uveli sankcije Rusiji. Znaš, nismo formalno, kao što nismo priznali formalno Kosovo, niko još nije stavio potpis na sporazum, ali u suštini jesmo, jel tako? Tako i ovde, mi nismo uveli sankcije Rusiji, samo jesmo. Mislim, jesmo u smislu da stvarno ne postoje. Ako nismo uveli sankcije Rusiji, zašto je redukovan avionski saobraćaj? Ranije su bila dva leta Aeroflota, dva leta Air Srbije za Moskvu, sad ima samo jedan Air Srbije. Zašto? Mislim, mi nismo uveli sankcije Rusiji. Znači, prema tome, to je sve pokušaj, ja bih rekao poslednji pokušaj ovih naših, da prikažu kako mi smo i dalje kao sa Rusima dobri, jer oni znaju da podrška zapadnih ambasadora ne znači mnogo u Srbiji. U Srbiji se gleda Rusija, uvek bilo. Mislim, to je tako, mi smo kao narod orijentisani na tu zemlju i to je to, znaš, ono, kako veša ona srpska poslovica, na nebu Bog, na zemlji Rusija. Oni su naši zaštitnici i nije mi bilo prijatno da slušam to sve, šta je naša vlast radi protiv Rusije. Da, bilo je čak i nekih, da kažemo, i uvredljivih naslova i nastupa njihovih novinara u medijima vezano za to šta radi Srbija, pa se koristilo i da je u toku ta politička prostitucija Srbije i još neki, da kažemo, i prizemniji termini su korišćeni da se opiše ono što Srbija radi u političkom smislu prema Rusiji. Oni su, i to je, mislim, kako bih rekao, to je utisak svih utisaka, oni jako dobro znaju šta se ovde događa i oni su naši veliki prijatelji. I oni nas nisu zaboravili, to je apsolutno, mislim, besmisleno pričati. Znači, oni su apsolutno za to da se Srbiji pomogne i čak rečenica koju smo čuli, koja je glasila da odmah po završetku rata u Ukrajini mi ćemo se graničiti preko Mađarske, kaže, imat ćemo kopnenu vezu preko Mađarske, kaže, a to znači da će vaši problemi biti rešeni. Da ne širim dalje priču, pretpostavljam da ljudi znaju šta to znači. Prema tome, daleko bilo od toga da su oni nas zaboravili, mi smo u tim njihovim planovima praktično deo tog jednog sveta novoga koji nastaje. Ja bih podsjetio da mi smo jedina evropska zemlja koja imamo zvaničan poziv da se pridružimo BRICS-u. Zvaničan poziv. Na koji nikad niko nije odgovorio ni pozitivno ni negativno, što je poseban skandal. Naša vlast se pretvarala da to ne postoji, kao što se naš predsednik pretvarao da poziv ne postoji za BRICS. Sve dok ga Putin nije prozvao, tako. I onda imaćemo... Najbolje je bilo, kaže, imamo proslavu 80 godina oslobođenja Beograda. Mi smo saznali u Moskvi da u tom trenutku, to je bio neki recimo 26. 7. august, uopšte nije formiran organizacioni odbor za obeležavanje 80 godina. A ti kažeš, mi imamo 80 godina obeležavanja. Nego u stvari kad su čuli, onda su navrat na nos formirali neki organizacioni odbor, a to je inače obeležavanje 20. je li tako? A ovaj sami BRICS-a je 24. To je 4 dana kasnije. Znači, to nikakva smetnja nije, znaš, nego jednostavno, očigledno, pa je rekao Vučić, javno je rekao da se nije čuo s Putinom 2 godine. Onako baš ponosno, mislim, kao, evo, ja se nisam čak čuo s njim 2 godine. Zašto je to pozitivno? Mislim, to kad se pravda, valjda, ovima sa Zapada, to onda deluje pozitivno. Mislim, za mene to deluje krajnje negativno. Mislim, mi moramo da imamo kontakt sa tom zemljom, zato što mi trenutno, mi nemamo saveznika trenutno nijednoga sem njih. Mađarska nam je u izvesnom smislu saveznik, mislim, u ovom trenutku. Ali to je pitanje, znaš, naša geopolitika s Mađarima nikad baš nije bila srećna nešto, naravno. Mi suštinski sa Rumunima jedino nemamo baš neke, da kažem, nikad nismo imali neke sporove i nešto, nismo ratovali direktno. Praktično, mislim, to je to, znaš, mislim, jedina zemlja, jer vidiš, Kineze ne interesuje ništa, Kineze interesuje lova. Mislim, oni žele, oni su trgovci, mislim, oni jednostavno žele sa obe strane da funkcionišu, mislim, i to je to. Mi imamo samo jednu zemlju u kojoj možda gledamo, možda to nekom sviđa, možda se to nekom ne sviđa, ali tako jeste. Ako želimo da ostanemo ovo što jesmo, Srbi, mislim, pravoslavci, mislim da imamo našu suverenu državu. Ako ne želimo, ako želimo da budemo takozvani građani sveta, Evropske unije, šta god to bilo, onda sve je jedno, mislim, nestaćemo, pa ćemo nestaćemo, bit ćemo Evropljani, jel tako, nećemo biti više Srbi. Neće se to dogoditi, na sreću, to ja malo dramim, znaš, ali to se neće dogoditi, zato što ja, znaš da ja
kako kažu ovi što me mrze da ja pričam gluposti, to je ezoterija i tako dalje i tako dalje. Ali meni je bilo najinteresantnije, ja sam pitao šta je naše najjače oružje u borbi protiv Zapada. Znaš šta je bio odgovor? Odgovor je bio grobovi vaših predaka. Kaže, vaši preci, kaže, ne postoji narod u Srbiji, takav je bio odgovor. Tačno je takav bio odgovor od čoveka koji je toliko visoko plasiran da u tim raznim, da kažem, strukturama vlasti. Rekao je, ne postoji narod koji je toliko ljudi dao da poginu za slobodu i nezavisnost, kao što je Srbija dala. I rekao je, grobovi vaših predaka nose ogromnu psihičku energiju koja vas štiti, vas nikad niko ne može da pokori. I meni je to bilo strašno drago, moj deda je prešao od Albaniju, mislim, i tako dalje, znači, da kažem, puno nekih ljudi iz moje neke šire porodice su učestvovali i na jednoj i na drugoj strani, kao i u svakoj srpskoj porodici, tako da mi imamo to neku duhovnu obavezu prema našim precima da ne izdamo, mislim, znaš, zato što sad, od nas se ne očekuje, Bog zna šta, to je sad najinteresantnije, ja to stalno pričam, znaš. Moj dede morao pređe Albaniju, to se ne očekuje sad uopšte, da neko pređe Albaniju. Od nas se samo očekuje da ne dozvolimo da odemo u pogrešnom pravcu. Ništa više. A to su stvari će biti neki prvi izbori koji će biti slobodni, da kažem, izbori u nekom sledećem periodu vremena. Jer ovaj cirkus od izbora koji smo imali, za koji sad znamo čemu je služio. Ne znam da se sećaš kad sam ja rekao ono pred one izbore u decembru mesecu, kad sam rekao ovoliko novca, ovoliko napora, ovoliko uloženi, ovolika podrška Zapada da se izbori falsifikuju pokazuje da je nešto mnogo obećano. Sad znamo šta je obećano, ali tako. Sad sve vidimo šta je to obećano i naravno